Ćao svima i dobrodošli. Jeste li spremni za jednu malu matematičku avanturu? Danas ćemo da pretvorimo matematiku u igru i zajedno da otključamo tajne znakova, onih plus i minus. Hajde da rešimo tu misteriju. Sigurno ste 100 puta čuli ono čuveno pravilo minus i minus daju plus. Ali jel vam palo na pamet zašto je to tako? Mislim, stvarno, zašto? E pa, danas ćemo baš to da provalimo. To je naša glavna zagonetka. Ok, naša misija, ako odlučite da je prihvatite, jeste da postanemo pravi majstori za znakove. Prvi korak, da skapiramo kako oni uopšte rade, a za to nam treba, jedan specijalan alat. I evo ga, predstavljam vam našeg tajnog agenta broj -1. Znam, ne deluje nešto opasno, ali zamislite ga kao neki magični prekidač. On ima jednu super moć koja je, verujte mi, ključna za rešavanje cele misterije. Koja mu je to moć? Pa, skroz je prosta, a opet baš moćna. Kada bilo koji broj pomnožite sa -1, on ga prosto flipne. Pretvara ga u njegovu suprotnost. Znate, kao kad pritisnete prekidač za svetlo, jedno klik, i odjednom je sve drugačije. I evo, da ne bude da ja nešto izmišljam, pogledajte. Pravo iz udžbenika. Množenje sa -1 jednostavno prebaci broj na drugu stranu brojevne prave. Ako je bio u plusu, ode u minus. Ako je bio u minusu, vraća se u plus. Baš prosto, a? Hajde da vidimo kako to radi u praksi. Uzmemo, recimo, 5. Pritisnemo naš prekidač tako što je pomnožimo sa -1. I šta se desi? Tras. Postane -5. Dobro, a šta ako to uradimo ponovo? Sad imamo -5. Opet ga pomnožimo sa -1 i vraća se nazad na +5. To je ta fora sa prekidačem o kojoj pričam. Svaki put menja stranu. Ok, skapirali smo moć našeg tajnog agenta -1. Vreme je da naučimo glavna pravila ove naše igre. Ovo su vam kao neke šifre koje otključavaju svaki zadatak sa množenjem. Pravilo je u suštini baš lako. Pogledajte tabelu. Ako množimo dva broja sa istim znakom, znači plus i plus ili minus i minus, rezultat je uvek plus. A ako su znaci različiti, tipa plus i minus, rezultat je uvek minus. I to je cela mudrost, verovali ili nje. A ako vam je ovo teško da pamtite, imam jedan super trik. Zamislite da je plus prijatelj, a minus neprijatelj. Pa logično je. Prijatelj mog prijatelja je i moj prijatelj. Sad, fora je, neprijatelj mog neprijatelja je u stvari moj prijatelj, jel tako? Ali prijatelj mog neprijatelja, on je definitivno moj neprijatelj. Super lako za pamćenje. U redu, prešli smo osnovni nivo, vreme za bonus rundu. Šta se dešava kad imamo više od dva broja? Naprimjer, 3, 4, 5. Jel sad sve postaje komplikovano? Ma kakvi, postoji sjajna prečica, kao cheat code u igrici. Fora je samo da prebrojite minuseve, znači samo negativne brojeve. Ako je broj minusa paran, kao 2, 4, 6, rezultat je pozitivan. A ako ih ima neparan broj, recimo 1, 3, 5, onda je rezultat negativan. I to je sve. Množenje je savladano. A sad ulazimo u svet u ogledalu, deljenje. Znam šta mislite, sad sve ispočetka, ali imam najbolju vest ikada. Ovo zapravo nije nova lekcija. I sad jedno ozbiljno pitanje. Jeste li spremni da učite gomilu nekih potpuno novih komplikovanih pravila samo za deljenje? Odgovor je ne, nema novih pravila. Pravila koja smo upravo naučili za množenje važe u potpunosti i za deljenje. Matematika je nekad baš super, zar ne? I evo ga opet dokaz. Deljenje je samo množenje unazad. Zato i pravila za znakove moraju da budu ista. Znači, bukvalno ste naučili dve stvari odjednom. 2 lekcije po ceni jedne. Hajde da ih stavimo jedno pored drugog. Množenje. 2 ista znaka daju plus. Deljenje, ista stvar. Množenje, 2 različita znaka daju minus. Deljenje, pogađate, opet ista stvar. Poenta je jasna. Ako znate jedno, automatski znate i drugo. I skoro smo stigli do kraja. Prošli smo igricu, ali čeka nas još finalni bos. Znate, ono posljednje, najvažnije pravilo.
Zlatno pravilo koje se nikad, ali nikad ne sme zaboraviti. Postoji jedna jedina stvar u celoj ovoj priči oko deljenja koju apsolutno nikada, ali baš nikada ne smete da uradite. Imate li ideju šta bi to moglo biti? Evo ga, veliko i jasno. Nikada se ne deli nulom. Možete da množite sa nulom, da je sabirate, oduzimate šta god, ali da delite sa njom, apsolutno zabranjeno. Ako išta zapamtite od danas, nek to bude ovo. I eto ga, misija uspela. Pravila su savladana, finalni bos je pobeđen, vidite da matematika uopšte nije bauk, nego je kao neka igra. Sad kad znate ova pravila, spremni ste za sledeći nivo. Hvala što ste bili tu i vidimo se u nekoj novoj matematičkoj avanturi.